U cilju podsticanja učenika trećeg stepena obrazovanja u srednjoj školi Lukijan Mušicki, opština Temerin je u budžetu predvidela sredstva za stipendije u iznosu od 5.000 dinara po učeniku. Predsednik opštine Mladen Zec ukazao je na značaj stipendija i na rešenost opštine Temerin da ovu uspešnu i dobru praksu nastavi i u narednim godinama. Danas smo u sali Skupštine opštine Temerin potpisali 47 ugovora o podsticajnim sredstvima za upis u srednju školu Luke Mušicki. U pitanju su oni smerovi koji su deficitarni na tržištu kako na teritoriji opštine Temerin, tako i čitavoj Srbiji. Mi se trudimo kao lokalna samouprava da pomognemo kako pre svega roditeljima da u njihovom školovanju njihove dece, tako i da đaci kad završe srednju školu lako dođu do posla. Zaista ovi smerovi koje imamo u srednjoj školi Luke Mušicki su potreba velika. Stalno smo u kontaktu sa našim privrednicima s teritorije opštine Temerin i svake godine otvorimo neki novi smer. Ja se iskreno nadam da će ova mera koju smo doneli i obezbedili sredstva u opštinskom budžetu za ovu 2023. i 2024. godinu iznose sredstva od 2 miliona i 340.000 dinara. Zaista će doprineti motivaciji đaka da budu što bolji, s obzirom da posle prve godine uslov za korišćenje ovih sredstava je prosek 3,50. Ja im zaista želim svu sreću u školsko 2023-2024. Predsednik Skupštine opštine Temerin Robert Pastor je izrazio nadu da će učenici, delom zahvaljujući ovim stipendijama, u toku školovanja biti vrhunski osposobljeni i postati uspešni i cenjeni u budućem poslu. Uvek mi je jako drago na onakvim manifestacijama da prisustujem, da se pomaže, da se stvarno pomaže temerincima ili temerinskoj deci. Znači, danas sam prisustvovao potpisivanju ugovora, svečanom potpisivanju ugovora za stipendiranje 47. dece koje se školuju u srednjoj školi Lukija Mušicka u Temerinu na deficitarnim smerovima. Lokalna samouprava je prepoznala zahteve u stvari i potražnju naših lokalnih privrednika koji su im profili potrebni u buduće vreme, i tako smo i otvarali u srednjoj školi smerove. I ja bih samo molio tu decu i njihove roditelje da kad završe u školu da ne idu na zapad da budu jeftina radna snaga, nego da doprinesu razvoju svoje zajednice lokalne. S obzirom da su stipendije značajne kako učenicima, tako i njihovim porodicama, roditelji su zadovoljni i zahvalni opštini Temerin na podršci. Pa on je odabrao automehaničara kao smera, a mi smo uticali, sam je odabrao, a mi smo stali uz njega, tako da maksimalno podržavamo. Da. Znači, puno znači i za nas kao roditelje, a i za njega, što podstiče da još više da sebe uz to, da to nauči još više i da napreduje. Sinu znači da to je njima podsticaj. Znači da radi što više, da se trudi, imaju neki svoj džeparac i oni su, a i naravno i nama znači manje, moramo da izdvojimo iz kućnog budžeta da bi njima dali za to što im treba. Tako da ja sam ga podržala i on je stvoren za to. Da, tako da on je zadovoljan, ja sam još zadovoljnija. Mnogo bolji učenik nego što je bio u osnovnoj školi, tako da znači ležimo, odgovaramo, sviđamo se.